Sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava, iz različitih krajeva Srbije, zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje i nagrada od 100.000 dinara, a kome će pripasti saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Ove nedelje kuhinja moga kraja vodi nas u Ruski Krstur. Ljupko Bačko selo sa više od 4000 stanovnika i centar rusinske zajednice u Srbiji. Rusini su istočnoslovenski narod poreklom iz Zakarpatja, gde ih i dalje najviše ima. Koriste ćirilično pismo, a rusinski je najmlađi slovenski književni jezik. Grkokatolici su, to jest, katolici koji poštuju vizantijske obrede, pa je njihovim dolaskom u Vojvodinu krajem 18. veka u Ruskom Krsturu podignuta crkva posvećena prenosu moštiju Svetog Nikole. Ona danas ima status katedrale i nalazi se pod zaštitom države kao spomenik kulture od velikog značaja. Pretežno rusinsko selo uglavnom živi od poljoprivrede, a posebno je poznato kao najveći proizvođač paprike u Vojvodini. Baš tu, na zapadu Bačke, svoje gošće danas će dočekati simpatična Ljubica Njaradi. Rođena ovde, Ljubica je izuzetno ponosna na svoje selo, ali i na sunarodnike koje hvali kao marljive radnike i gostoljubive domaćine. Rusini su vredni ljudi, radni, važna im je porodica, važna su im deca. Porodično vaspitanje je još uvek stup naše nacionalne zajednice. Mislim da je lepo živeti u jednom takvom selu koje je aktivno, koje se bori za svoj opstanak, za očuvanje rusinske tradicije, kulture. Ja nikada nisam poželjela da odem iz Krstura. Volim da putujem, volim da promenim sredinu, ali tako kratko, a da promenim mesto boravka ne bi volela. I mislim da nema tih para za kojima bi ja otišla. Samosvesna i vedra, Ljubica je već četvrt veka u braku sa Emilom, sa kojim je izrodila i na put izvela tri sina, Sebastijana, Kristijana i Emilijana. Jako sam srećna kao majka i supruga. Živimo na novom naselju koji je jako lep kraj Ruskog Krstura. Ima puno zelenila, ima puno dece. I imamo jako dobar komšiluk, svi se slažemo, radimo zajedno, živimo zajedno, delimo i dobro i zlo i jako je lepo tu.
Puna hvale za svoje rodno selo i njegove žitelje, Ljubica ipak otvoreno priznaje da i oni imaju po koju manu. Imamo mi jednu manu, Rusini su zatvoreni ljudi. Jako teško uspostavljaju kontakte sa drugima. Ja to gledam preko svog rada u školi. Znači, rusinska odeljenja su jako dobra što se tiče ocena, što se tiče znanja, ali su više zatvoreni i teže uspostavljaju kontakte. Naša današnja domaćica je onda izuzetak koji potvrđuje pravilo. Po struci školski pedagog, posle završenih studija u Novom Sadu zaposlila se u školi Petro Kuzmjak, jedinstvenoj u svetu koja nastavu održava i na rusinskom jeziku. Suprug, amaterski glumac sa ozbiljnim plesačkim stažom, zapao joj je za oko upravo zahvaljujući tom umeću. Ona je bila ta koja je preuzela inicijativu i dokazala da Rusinke baš i nisu toliko stidljive. Pošto je ona volela da pleše, a znala je da ja znam da plešem, posle sam 20 godina igrao folkloru ovde u Ruskom Krsturu, u kulturno-umetničkom društvu. Tako da ona kad je došla iz Novog Sada ili uvek je dolazila tu i stajala na vratima restorana. I ja sam bio stariji, jel? Odnosno mlad, neiskusan, teo sam da kažem. Pa je uvek mene šacala kad sam slovno sa mnom otpleše. I tako je to krenulo. Nije tako krenulo. Kako nije krenulo? Izvini. E pa dobro, da mi nisi sve rekla, nisi mi sve rekla. Upoznali smo se u svatovima, ja sam gledala da jako lepo pleše i odem ja da ga zamolim za ples. A bila sam u pantalonama, da. On mi kaže, on neće da pleše sa devojkom koja je u pantalonama, mora imati haljinu. Eriko, onda nikada nećemo plesati. Na kraju je ipak postignut bračni kompromis. Ljubica je naravno obukla haljinu i rekla da. A i Emil se vremenom navikao na gospođu u pantalonama. Žena koja ima veliko srce, žena za koju mislim da nekad više daje sebe selu i zajednici nego porodici, a prema svema ovoga što vidimo i nije tako, ali nekad se osetimo tako jer je dosta odsutno, bar zbog toga što se posvećuje svemu onome da pomogne nekom drugom. Jako je važno u današnje vreme da žene budu obrazovane, a Rusinke jesu obrazovane. Žena u današnjem društvu ovde u Srbiji je nekako uvek sa strane, a drži tri čoška u kući, a i taj četvrti potpomaže. Tako da mislim da naš rad uopšte nije priznat i cenjen koliko se mi trudimo i koliko radimo uopšte. Ne samo u porodici, nego i u društvu. Muškarci sa manje truda više napreduju, a mislim da bi trebalo malo paziti i na nas žene. Nema šta. Ljubičini muškarci su lekciju na vreme naučili. Pa i te kako paze, vole i podržavaju jedinu damu u kući. A izuzetno je na svoju nežniju polovinu ponosan Emil. Žena koja je verovala u mene. Žena koja je imala strpljenja, jer ta fraza je već ofucana iza uspešnog muškarca, stoji uspešna žena i šta ja znam. Ali ima od toga nešto. Čak i ona, ne znam, ja mislim da i ona može biti i prezadovoljna i zadovoljna što se mene tiče. Ja je nisam osporao nekim njenim poduhvatima i projektima koje ona pisala, čak i putovala i po Albaniji, po Slovačkoj i šta ja znam. Ali su cijela porodica smo nju podržavali i bilo nam je drago i da je ona normalno uspela. Podrška smo jedno drugome, ali i podrška smo i deci. Nismo to ni krili pred decom, ni da se roditelji vole. To ja mislim da je to njima jedna poruka, da su roditelji zajedno. A ja, pa evo, ovo ćete mi morati zaramiti to sad i pitaj Boga opet kad šalim se. Normalno. U istom duhu, bračni par Njaradi, predvođen Ljubicom, vaspitavao je i svoje sinove. Emotivna inteligencija je jako važna za svakodnevni život i to bi trebalo roditelji da razvijaju. Ali roditelji često zaboravljaju da su oni primer svojoj deci. Ja tako kažem često u školi da su deca zlatna još uvek, da više problema prave roditelji nego deca. Ja moje sinove učim da cene ženu, da cene majku, devojku, komšinicu i
Mislim da je to jako važno i zbog tradicionalnih vrednosti, ali i zbog toga da se poštuje i suprotni pol. Svi sinovi su posvećeni umetnosti i svi jednako muzikalni. Najstariji ima svoju muzičku grupu. Srednji, baš kao i njegov otac, glumi i piše. A najmlađi je srednjoškolac. Moja deca, ja sam se trudila da budu otvorena, da znaju da komuniciraju, da znaju da pokažu ono što su naučili, da cene vrednosti porodičnog života i života jedne zajednice. I mislim da sam uspela da od njih napravim pravi ljude i da sam ponosna na njih i na njihov rad i na njihov talenat koji su uspeli da razviju uz moju podršku i podršku svog oca. Majka, kao svaka majka, želi da su joj deca uvek na oku, ali ova poštuje odluke svojih sinova. Ne bih volela da mi odu u svet, ali to je moje mišljenje, moj stav, a njihov izbor moram da poštujem, jer su oni odrasli ljudi, znaju šta žele, znaju šta im je prioritet, tako da moram da prihvatim ono što oni odaberu. Kako živi sa četiri muškarca, a svi do jednog su veliki gurmani, Ljubica veći deo vremena provodi pored šporeta. A na meniju su uglavnom tradicionalni specijaliteti rusinske kuhinje. Jako volim da kuvam. Mislim da sam možda i promašila profesiju, da sam trebala da budem kuvarica, ne učiteljica. Ali imam četiri momka, pa spremam za ta četiri momka koja su uvek gladna. A trudim se da sačuvam i rusinsku narodnu tradiciju što se tiče gastronomije, pa onda kuvam stara rusinska jela po bakinom receptu. Iako šef kuhinje, nije Ljubica jedina koja u domaćinstvu njaradi kuva. Emil zna da kuva, voli da sprema roštilj, da kuva kotlić, ali i sinovi su već počeli. Domaćici će se danas ispuniti želja, pa će umesto kostima za posao opasati kecelju i svojim drugaricama pripremiti jela po kojima je ovaj kraj poznat, a koje će se naći i na trpezi dobrodošlice. Pravim beljuši, to je dizano testo sa sirom, onda spremam još kapuščanjike, to je isto tradicionalno staro rusinsko jelo. Jako interesantno i svima koji dođu u Krstur, to je nešto posebno. Isto je dizano testo sa proprženim kiselim kupusom. A gde je slano, tu je i slatko. Ružice sa orasima, napravila sam breskvice i pravila sam salamu. Ono što je još karakteristično za rusinsku kuhinju jesu rejteši sa jabukom i sa višnjama. Ukusne, ali neobičnih imena, đakonije iz tipične rusinske zakuske su spremne. Pa je vreme da se spremi i domaćica. Ona i njene simpatične pomoćnice će naravno gošće dočekati u rusinskim narodnim nošnjama. Zivčata, opravijate sebe baršan. Hej. Ja i barš se krasni. Bar se krasni, stvarno. I dobro vam stoji. A pomognjete mi da šobljećem. Hej, možda. Ali ih u stočku mušim na mesti. Zivice, jak sam šobivija zala boja u šodata, hej. Ženska nošnja rusinska za udatu ženu se sastoji od marame koja se vezuje na osmicu. Zatim idu podsuknje. Po pravilu bi trebalo da budu pet, zato što je rusinka bila lepa kad je bila široka i debela. Imam bluzu koja je blišova. Na rusinskom, to je plišana bluza u stvari, u zelenoj boji koju ja volim. I onda ide od gore zelena suknja, to je svečana rusinska odeća koja se nosila u crkvu. Mladi ljude,
šeše ljubeli i veseli pisnje špivali. Mladi ljude šeše ljubeli i veseli pisnje špivali. Devojke, da ja vidim sad vaše mašne, da li su dobro vezane, da ih popravimo da budu lepe. E, tako je nekada izgledala rusinska devojka, da vidi Marina tvoju mašnu. I tebi ću da popravim. Evo, ovako su izgledale rusinske devojke i žene. Mladi ljude što se ljubeli i veseli. Pošto su se skockale, kako njihova tradicija i običaji nalažu, Ljubičine mlade pomoćnice će danas biti zadužene za pesmu Dobrodošlice. Super ste. Dok je gospođa Njaradi požurila da proveri da li je na stolu ispred kuće sve spremno za doček. Emile, fale mi pogačice. Evo, idem, ženo. Idem. Hvala. Vidi što su pogačice? Ali još mi fale ovde kolači. Ništa, sine, sekire, sad ću ja, sve ću ja to da sredim, znači kolače još da donesem. Kolači. Evo, idem, letim, ženo, letim. A muškarac ko muškarac, vas da mu nešto promakne. Šta si nervozna što ove dolaze? Ne, ja se Nima? Radujem, ja se radujem što mi dolaze gošće. Jel? Da. Pa vidi, možda ću se ja radovati kad ih budem video. A ko se ne bi radovao kada mu takve dame dolaze u posetu? Kombi kuhinje moga kraja približava se domu porodice Njaradi. A veseli bračni par ih sa nestrpljenjem očekuje. Evo ih dolaze. Juhu. Ajde vamo. Ajde. Domaćini, dragi, što si mi lepa, bre. Dobro mi došli. Bolje vas našli, poštovanje. Pljušte, poljupci i pohvale na sve strane. Dobro mi došle. Kad nas je videla kako mi otud prilazimo, mašemo, joj, ako bila je razdragana, vesela, sa raširenim rukama. Oni su onako srdačni ljudi. Ja, meni je Ljubica onako draga, družiti se sa njom, shvatila sam da je jedna žena na svom mestu. Ja na toriše noški umivala, papa mojo noški ribka preplivala. Kakav doček, bravo! Dobro došle, devojke, u moj ruski krstur. Ljubičice, jesi to ti? Jeste, kaka si nam lepa. Pa nije baš ko Ljubičica, ali ajde, dobro, tu je. Ali zato je Emil ko zumbul. Ja, popite nešto. A pesma? Pesma čemu ona govori? Rusinska. Stara rusinska pesma, kao neka ljubavna pesma, ona je... Momak je valjda ostavio, pa je sad u toj žalosti i razmišljanju bila pored reke i priča kao ribici sve šta se pa divno. Ja volim taj, da kažem, taj temperament i tu melodiku, tako da sam se baš obradovala kad sam čula ovaj rusinsku muziku. Njen muž nam je to sve lepo preveo, tako da smo razumele šta one u stvari poručuju s tom pesmom. Moram da konstatujem tvoju maram. Pošto znam detalj da to udate žene nose maramu. Morat ćeš da nam pozajmiš nekom od nas. Što vi niste u maramama, pa kad smo kod toga? Da Emil ne bi to primetio. Ne, da, pa nije, nema problema. Udate žene. Marame su nosile udate žene, a devojke su nosile baršonj. Kao u nekom muzeju u koji sam ušla, neke kulture koje ne poznajem i onda upoznajem deo po deo u stvari. Ja sam posle saznala da ona ima i boja, različitih boja, u pet suknja, pod suknja, to prvi put srećem. Brokat svila kod devojaka, a kod nje pliš. Vitajce i bajce tadi u stolu da se poslužimo. Ajde. Hvala. Što sigurno znaš da treba sada jedemo. Jedete. Ja ću vam ovo prvo ponuditi dok je toplo. To su te palačinke. Teo su te palačinke. Kukus. Lepo miriš. Jako je ukusno, jako je lepo. Prvo kad je rekla vitajce, sad ne znam kako da se ponašam, ali to je dobrodošli.
Njima je dovoljna jedna reč da izgovore i da se osjeća neko kao kod svoje kuće. Znaću je, zapamtiću je da je upotrebi možda negde kod mene u mom kraju. Kada su naučile da je Vitajce dobrodošli, dame su se složno uhvatile posluženja hvaleći Ljubičine gurmanluke, a posebno su ih privukli rusinski zalogajčići. Ljubice, je li ovo kiseo kupus? Jeste, kiseo kupus. Pa kad si stigla da ukiseliš? Pa kad i Bilja, ako je ona mogla za svadbarske, što ja ne bi mogla za kapušćenjiki. Kapušćenjiki ili tako se nekako zove. I to mi je super, ja volim recimo pitice sa kiselim kupusom kad je post. Ovo je sad nova neka dimenzija da možeš nešto se napraviš što je testo, a sa kiselim kupusom. Slani cvetići sa kečapom, onda ružice, mirišu na puter, mnogo su lepe. Pohvale su zaslužile i čuvene rusko-krsturske paprike po kojima je ovo selo i poznato. Mislim, šta reći, tri sam pojela. Odlične su. A kad znate da jedete nešto tu na izvoru porekla, onda iz prve ruke papriku, pa još za goste spreme najbolju, fantastično. Gošće su isprobale baš sve što im je Ljubica ponudila. Popile kaficu, pa će nadalje biti Emilova briga. Domaćin zna za red, pa im je za vožnju selom obezbedio čeze. Pokret, idemo! Ajđi, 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 ajđi. Ajđi, ajđi, ajđe, ajđi, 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 ajđi. Njihova drugarica je svečanu nošnju zamenila keceljom i u kuhinji počinje pripremu predjela. Nije baš rusinsko, ali jeste tipično za ruski krstur. Rusinska kuhinja nema na svom meniju predjela, pa mi je bilo jako teško da smislim šta ću da spremam. A onda sam razmislila pa sam se odlučila da to ipak bude paprika, pošto je ruski krstur poznat po paprici. U krsturu se sadi puno paprike i to ajvarke crvene. Imam pripremljenu pečenu papriku. Punim je sa sitnim sirom domaćim. Moji momci to vole i to se dosta sprema u krsturu, mada Rusinke znaju da proizvode papriku i rade puno na paprici, ali imaju jako malo recepata što se tiče paprike. Ovo je jedan od njih. Paprike, sir, pa onda poh. Ne koristim brašno za pohovanje paprike, nego prezle. Sir u paprike, paprike u jaja, pa u prezle i sve to na vatru. Predjelo je već spremno. A na izletu... Poljubili smeše jedne kvitne jari. Poljubili smeše jedne kvitne jari. Ked bili ogoni, ked bili ogoni, ked bili ogoni sto kvitočki mali. Zvuk kopita i okretanje onih metalnih točkova na čezama, mislim, to nema u kome ne budi neku nostalgičnu onako emociju. Gošće oduševljene prevoznim sredstvom stižu do crkve Vodica. Ovde sam vas doveo zbog toga što na ovom mestu, kažu predanja, da se pojavila Devica Marija. I u njenu zahvalnost je sagrađena ova crkvica ovde gde se dolaze ljudi da se mole, da se izjadaju i ima dosta dokaza da je čak i pomogla, pa čak i izlečila neke teže bolesti koje su ljudi imali. U njenu čast sagrađena je crkva neporočnog začeća prečeste Device Marije, koju će dame obići. Ali pre toga... Uh,
Drage moje dame, ako ćete doći još lepše nego što ste sad, još veselije nego što ste sad i još zdravije nego što ste sad, zahvatite malo vode, umite se, a onda idemo u crkvicu da vidite kako je unutra lepo sređeno i uređeno. Ja sam iz onog vedra ovako uzela, zahvatila ovaj vodu i umila sam se po licu i znate da bolje vidim. Tu smo zahvatili vodu, umivali se, pili vodu i ja sam osjetila blagodat od te vode, tako da mi je veliko zadovoljstvo i čast što smo išli tamo. Osvežene sada mogu na Tenane da uživaju u obilasku nevelike, ali izuzetno zanimljive crkve. 1855. postavljen je krst i posvećen bunar, a 4 godine kasnije izgrađena je današnja kapela. Neobična crkva i ista takva istorija Vodica zainteresovale su Ljubičine gošće, kojima je ova poseta prva za danas. Crkva kao i sve ostale, malo samo na plava boja, kod nas nije, ne dominira ta, ovde vidim da dominira. Nešto stvarno lepo i dopalo mi se, oduševljena sam. 20 minuta odatle u domaćinstvu Njaradi vreme je za glavno jelo. I to sada pravo rusinsko. Na rusinskom jeziku se kaže krupa sa hurkom. To je baš tradicionalno jelo, meni se jako dopada i često spremam. Uglavnom se to spremalo preko zime. Za to jelo nam je potreban jedna ili dve glavice crnog luka, zavisi od veličine. I to se izrenda i jedan veći krompir. Rendajući crni luk i krompir, Ljubica objašnjava šta je hurka. Ovo je hurka, meso sa glave, džigerica, bela i crna, oboreno meso sa melje i proprženi crni luk. I to bude onako specifičan ukus. Izrendan je krompir i sad ćemo da stavimo kukuruzni gris. U jednu tepsiju ulje, u drugu sa povrćem i grizom voda. I ovo smeso stavimo u tepsiju. I to se sad peče jedno 45 minuta. Posle pola sata stavimo hurku. Ovaj recept je iz ruske kuvarice, znači iz onog odeljka jela naših predaka. Stavljamo u rernu da se peče. Krupa je otišla u rernu gde će provesti tačno jedan školski čas. Emil i njegove gošće izlet nastavljaju posetom velelepnom zdanju jednostavnog imena – zamak. Zamak je prvobitno bio zgrada škole za koju je vezana zanimljiva anegdota. Po završetku Prvog svetskog rata gradnju je naložila Austro-Ugarska. Ali su se na putu do Krstura planovi gradnje izmešali, pa je u ovo selo stigao plan za zgradu koja je trebalo da se nađe u planinskim krajevima. Tako da ovaj zamak znatno odstupa od autentične ravničarske arhitekture. Bila sam prijatno iznenađena kad sam videla samu arhitekturu tu, neobično izdanje, a posle su i rekli, to mi liči tamo na alpske predele, na planinske kuće. Još samo fali jedan debeo sloj snega pa da onako bude potpun doživljaj. Danas je zamak sedište Nacionalnog saveta Rusina i mali etnografski muzej. Postavku muzeja čine stare fotografije, alati, kao i tradicionalni odevni predmeti i rusinska devojačka sprema. Videla sam te neke stare stvari koje nisam imala priliku odavno da vidim, natru, čekrk za motanje, kančela, onda onu trlicu što se lan trli da bi se ispreo. Posle u drugoj prostoriji sam tamo ušla i našla neku prelepu maramu. Tako je bila nežna svilena da sam je ja stavila. Mnogo eksponata stari, tradicionalnih, nošnji predmeta, alata i pribora koji je sačuvan od zaborava, koji se nekad davno koristio, pre 50 godina sigurno, i to je jako zanimljivo bilo.
ulički trecoj, krupa se još uvek krčka. Vreme je da joj se pridruži i Hurka. Posle glavnog jela zna se. Poslastica, bakini sitni kolači. Prvo ćemo spremati salamu. Znači, za to nam je potrebna jedan list oblatne. Potrebna su nam tri jaja, pola margarina, šećera, malo kakava i mleveni keks. Rasečemo list oblatne na dva dela, pa ćemo napraviti sitnije kolačiće. Oblatna i sečena. A u šerpicu na vatri jaja, šećer, margarin, plus kakao i na kraju mleveni keks. Pošto je sad fil gotov, treba da premažemo oblatne ili voščinu. E sad, pošto sam razvukla fil na oblatno, sad samo ovaj pravim rolat. Gde je jedan, tu je i drugi rolat. Kolač je gotov. Sad treba samo da se ohladi, da se stegne i onda možemo da isečemo. Rusinska slatka salama ide na hlađenje. Jedan kolač gotov, a gotova je i krupa sa Hurkom. Obilazak parohije, Emil i njegove nove prijateljice nastavljaju posetom Rusinskom narodnom pozorištu, čije daske i njihovom vodiču život znače. E, vidite, dame moje, ovde je Rusinsko narodno pozorište Petro Rizni Đađa, kako i piše ovde. A zašto se tako zove? Zato što je ovaj čovek posvetio ceo svoj život. On je inače bio prvi učitelj ovde u Ruskom krsturu i on je počeo da režira te predstave. Tu, šta tu, gde tu? Ne, tu, nego Turčin preseko kanap i kapija metatala. Tačno je pala i za vas i osekla za zadnji deo konja. Domaćin je u liku barona Minhausena gošćama pokazao da zaista jeste talentovani glumac, nadaren i nadasve duhovit. A još im je i omogućio da zavire iza kulisa i isprobaju ponešto iz pozorišnog fundusa. Mi smejali smo se, mislim se suziše kako sam se smejala. Fenomenalan je. Sama njegova pojava je delovala smešno. A tek kad je krenuo sa provalama, pa mislim stvarno smo se od srca nasmijali. Spojiti Ljubicu i Emila, mislim, pa to je stvarno. Žene su pale u trans. Pošto su velikim aplauzom nagradile glumca, gošće su se sa njim i slikale za uspomenu. Dok se one ludo provode, njihova domaćica završava pripremu deserta. Pošto je bakina tacna uvek bila šarolika, ja sam se opredelila još i za breskvice, jer su one jako dekorativne, lepo izgledaju, ali su i ukusne. Pečeno testo se izdubljuje. A u testu šolja šećera, malo masti i sode bikarbone, jedna pavlaka, dva žumanca i pet kašika brašna. Izdubljene kuglice pune se smesom od ostataka testa i džema od kajsija. Dve kuglice se potom spajaju i farbaju sokom od višanja, posle čega se uvaljaju u kristal šećer i ukrase zelenim listićima. Ljubica je završila sa kuvanjem, ali njene gošće nisu sa obilaskom. Emil je za kraj ostavio plantažu paprika. Gošće su dobro prošle. Branje su propustile, ali su stigle na sortiranje i pakovanje. Pa koliko vi to paprike imate? Ima li tome kraja? Uno! Aj, dajte jedno. Au, čoveče, kakva paprika! Probaj. Odmah može se jesti. Probaj, Maro, vidi da nije ljuta. Pogledaj, dragice, kako je debela. Ma gde je ljuta ova paprika? Može samo biti slatka. Da, ja da probam. Možete odmah jajvar da pravite. Daj meni malo. Gde ima, tu se i degustira. Uverivši se u dobar ukus popularnih ajvarki, takmičarke kuhinje Moga kraja nisu odolele, a da se i one ne late posla.
paprike u predjelu, paprike na izletu, paprike na stolu kao dekoracija. Gošćama je vreme za povratak, pa Marina i Nikolina postavljaju sto u dvorištu. Sve je tu, a tu su i pokloni za dame. Brze i spretne Ljubičine pomoćnice su sve završile. Još samo da ostalim takmičarkama poželim i tajce. Dobri želje, dobri tajga, dojke, ajmo. I ručak može da počne. Ovaj put poklonima. Pogledajte ovo crveno. Kakvi su to lepi poklončići, gledaj. Crvena paprika, crveni poklon, crveni detalj na stolnjaku, sam fale naši crveni karmini. Ručno veženi peškiri plus suveniri. Poklonila je svima nama po peškir ručno vezan, što nas je onako obradovalo. Retko kad možda vidimo i retko ko je od nas verovatno ima vremena da veze. I hvala je na tome. Vez, kad sam pogledala, bio je izuzetan. Izuzetan. Ja, devojke, znaš ti ovo da vezeš? Da li je ovo moguće? Dragice. Pa znam da vezem ja ovo, ali ovo stvarno nešto izvrsno. Ovo mora da je neki poseban ovake rad, jel da? Ovake peškire nisam radila. Znam da vezem ovako, ali mislim da ovde samo fali čipka dole. Peškire. Oduševila sam se tim ručnim radom koje Ljubica verovatno vezla sa tim ružicama, a već sam planirala gde ću da ga stavim na moje staro ogledalo. Žene, ajmo mi, jeste gladne? Nego šta? Jesmo. Ono, paprika me samo razradila stomak. Jedva čekam nešto da pojedem konkretno. Ajmo da vidimo šta nam Ljubica spremila. Evo, paprike opet. Kaže, pohovane paprike sa sirom. Znamo. Ako je to ono što ja mislim da je, jedva čekam. A šta li je ovo krupa sa hurkom? To nisam nikad čula. Pa to je ono vitajce, upakovano. Jel? Ja ne znam. Ja stvarno ne znam šta je ovo krupa sa hurkom. Pa, hurka, šta je može Mara da objasni? Hurka, to bi trebalo da bude nešto poput onoga suhomesnatog, to jest... Kojeg onoga? Punjeno... ja bih rekla ćurka, možda. Sad ste me zbunile, žene, mene muči ova krupa. Moramo mi da dobijemo na sto sve ovo da bi znali šta je. A pre nego što bilo šta stigne na sto, takmičarke su dužne da upišu ocene za ambijent i vitajce. Dobrodošlicu. Ambijent u koji smo sedeli i postavka stola bilo je nešto specifično za Ljubicu, jer u celoj priči je na sve načine želela da nam pokaže svoju tradiciju. Ocene upisane, pa Ljubica servira predjelo u kome su... Punjene paprike sa sirom i sad hoću da taj tanjer bude pun boja. Paprike punjene pa pohovane, sveš paradajz i turšija. Mislim da je šareno i da može da zadovolji sve ukuse. Stiže predjelo praćeno pesmom. Davalo, da ručnički natkalo. Bravo, hvala. Hvala. Kako su slatke. Ovo nisu paprike sa sirom, ovo su paprike sa pesmom. Da. Seko, da li si ti videla ovoliko paprika u jednom danu? Samo mi to reci. Nisam, ali privikavam se. A pogledaj ovo ovde. Jeste videla, ovo nisu iste paprike kao što mi spremamo. Imaju neki fil unutra. Da, imaju fil od sira. Super. Ovo su pohovane paprike. Svidjela su mi se paprike. Paprike su paprike, kako god se pripreme, a one su dobre i ukusne. Ja mnogo volim paprike. Ne znam u vašem kraju koliko se jedu, kod nas mnogo. Boga mi daco, uvek su prisutne na stolu i u svakom jelu. I na razne načine pravimo paprike. Na razne načine. I paprika je, kao i ostalo povrće, osnovni začin. I oduševilo me, imala je u sredini neki sira namaz, što ide savršeno uz pohovane paprike. I dalo se vidjeti da smo sve pojela uglavnom. Sve sam ja to pojela. Takmičarke prezadovoljne predjelom upisuju i drugu turu ocena. Boduje se kvalitet, poreklo i kombinacija namirnica. Način pripreme, miris, ukus i prezentacija sva tri jela. Marina je pokupila ocene i vreme je za glavno jelo. Hurka je lepa, crvena, korica se uhvatila na krupama i sad samo treba da dekorišem da napravim i ovde šareni tanjir.
a na šarenom tanjiru krupa, hurka, paradajz, luk i kiseli krastavčići. Tradicionalni rusinski specijalitet se uz isto tako rusinsku pesmu seli na sto. Hvala. Krup. Hvala. Konjički, narazumeli smo nešto. Kažite dragička. Dragička. Ovde nema paprike. Takmičarke proveravaju kakvog je mirisa. A sad će da vide i kakvog je ukusa. Pa šta je, Maro, ovo? Pa hurka. Naziv jela hurka, ja to prvi put čujem. Ovo je neka... Si probala? Da. Neka džigerica. Tačno. Mislim, mlevena. I koja? Svinjska. Svinjska. Potpisujem. Ne volim da je vidim ni u frižideru kada otvorim kod mojih roditelja. Nikad. I dok sam jela meso nisam je nikad ni probala. Ovo je najverovatnije neko rusinsko jelo koje ja nisam spremala. Ukusno je, lepo je, ali ne znam šta je. A ja ću sad ti kažem kako se sprema. Ja da čujemo, Marija. Svinjske iznutrice, znači džigerica koja preovladava ovde miris, da. Crna, bela i glava svinjska se kuva i to da. Kuvano u svom želatinu se razliva. Kao vi kad spremate pihtije, samo što je ovo kuvano, pa se to onda zapeče u ovom obliku. Pojela sam polovinu, više nisam mogla. Bio je veliki zalogaj, a i malo nepoznata mi je. Hrana i nepoznat način pripremanja, pa nisam navikla. Znala sam šta jedem, ali mi naprosto to nije išlo za ručak. Može da da malo teži osjećaj u stomaku ili naprosto da je teži obrok. Danijela, probaj, da vidiš kako je lepo. Ja jedem. Stvarno? Da. Prvo kad sam pomirisala, osetila sam miris džigerice, koju ja volim. Ja džigericu volim, ali je spremam na sasvim drugačiji način. Bilo kako bilo, džigerice niko ne baca, svako ih sprema na svoj način. I ja ih spremam na sve načine koje mogu da ih potrošim i iskoristim. I ovo je isto tako lepo i ukusno spremljeno. Ko može da jede, neka jede, ko ne može, neka posmatra. Ko je mogao da jede, jeo je. Ko nije, gledao je, čudio se i na kraju našao način da promeni temu. Jel možemo ponovo da pričamo o mojoj udaji? Ajde mi da idemo na dezert. Žurite vi ovo da mi dođemo do dezerta. Vi ste završile, ja još nisam. Meni se ovo sviđa. I sviđa mi se ovaj rusinski recept. Ja mislim da je baš lepo, stvarno, što nam je pripremila jedan specijalitet. Jer, za Boga, ako odemo u Tursku, nećemo jesti picu. Ješćemo njihove specijalitete, tako i ovo. Nemamo priliku da idemo na Karpate, da jedemo nešto ovako. Bez obzira da li se to nekome od nas sviđa ili ne, mislim da smo trebali ispoštovati sami moment ukusa da doživimo šta je to što jedna nacija jede. Rusinska hurka jeste naišla na oprečna mišljenja, ali su je takmičarke bez izuzetka ocenile. Pa njihova domaćica može da servira i slatki tanjir. Moj dezert je spreman i nadam se da će se dopasti mojim gošćama. Tri parčeta salame i tri breskvice. Červena ruža trojaka. Poslastica stiže na sto. Naravno, uz pesmu, ali i uz kafu. Mare moja, ako budeš pevala za stolom, biće ti lud muž, tako kaže. Kod nas se kaže, biće luda žena tvoga muža. Može i tako. Može i tako. Nego bre, gledajte vi ovo šta se crveni ovde, a nije paprika. Meni se čini da ovde ima rum ili nešto što osvežava. Jel da? Mene asocira neke bombone, kao bombone da jedem. Poslastica je bila ukusna i slatka. Samo što je bilo dosta pola veštačkih dodataka. I tako da nije bila na prirodan način spremljena. One breskvice su bile malo tvrđe, ali punjene su sa filom unutra, tako da su prošle kod mene. Za mene nema loše kolača. I uživam, uvek uživam u kolačima. Šta je ovaj fil, kakav je? Pa ovde ima sigurno čokolada. Ima i oraha, jer ona... Oras. Ona voli orahe, da. Ja mislim keks. Da ima keksa. Da, keks.
I u šta je sve ovo uvijeno? U oblandu. E, ali znaš kako se kaže u Vojvodini? E, pa ne znam. Pitaj Jelenu. Oblatna. Oblatna? Oblatna. I znaš kad kupimo u prodavnici, piše oblande, ali svi izgovaraju oblatne. Ja mislim da je to neki moderni naziv oblatna. Uvek je bilo oblanda i oblanda. Ja mislim da će uvek biti oblanda. To oblanda, to. Ja sam i dalje uverena da se kaže oblatna i bez obzira što na onom pakovanju piše oblande, ja te oblatne čuvam, tako me baka naučila, tako verujem da jeste. Nekom oblande, nekom oblatna, svima breskvice i naravno kartice. One za ocenjivanje. Tek kada i njih popune, pridružit će im se i domaćica. Devojke, kad smo ovako vesele, raspoložene, da nam proleti za čas. Pa jeste, i ovaj ručak se odužio, mrak je već počeo da pada. Ali ja sam stvarno zadovoljna što sam upoznala danas ove ljude Rusine i njihovo selo i sve mi je bilo zanimljivo i drago. Mislim da je Ljubica zaista dala dosta sebe da nam prikaže kako se to stvarno nekada radilo i kako je izgledala kuhinja njene bake. Samim tim činom što je želela da nam to prikaže i da nam udovolji, bila stvarno dobra domaćica. Ajmo, žene, da zovemo našu Ljubicu, našu Rusinku. Nemojmo samo Ljubicu, ajmo i Emila. Cijeli dan je bio sa nama. Evo, daj, zabavljamo. Emila, gde su? Domaćini! Domaćini! Ljubica i Emil u paketu plus nova tura bakinih kolača. Šta to nosiš, bre, Šareno? Opet neki kolač. Još kolač. Bakini sitni kolači na bakinoj tacni. Pa ne znam šta je lepše, da nam je Ljubica. Zekujemo! Bravo! Drage moje dame, za prekrasan dan koji sam proveo sa vama, a nadam se da je vama bilo prijatno, ja sam spremio jedne male poklončiće na koje ćete se sećati na ovaj dan kad smo proveli zajedno. Zašto je medvedić? Medvedić je simbol na našoj rusinskoj zastavi, a zato što vas sve volim, pa svaki medvedić ima ovde jedno srce. Tako da ja bih voleo da svakoj od vas podarim po jednog medvedića da se sećate na Rusine, a da imamo veliko srce kao i svi ostali u celoj Srbiji. Hvala! Baš ste džentlmen, pa ti imaš divnog muža, stvarno. Nisam očekivala da će se pojaviti Emil sa Ljubicom i nosi nam poklone, dodatne. Njegov temperament sa njenom tom nekom tihom pojavom idu zajedno, savršen su par, verovatno su zato tu gde jesu i zajedno žive i hvala im na današnjem danu. Poklon medvedići označili su završetak još jednog divnog dana koje su naše dame provele u Ruskom krstoru. Prestonici Rusina u Srbiji, gde ih je ugostila Ljubica Njaradi. Vredna, pedantna, odgovorna, prema nama je se domaćinski postavila i pokazala, tako da sve pohvale za Ljubicu. Ona i njen duhoviti suprug Emil. Obilazak ovog pitomog sela Čezama, izleti i tradicionalni rusinski specijaliteti još dugo će ostati u sećanju takmičarki kuhinje moga kraja. Jako sam srećna što sam imala iskustvo današnjeg dana. Osjećala sam se zaista bez preterivanja kao da sam otišla u neku drugu državu i upoznala jednu novu kulturu, nov način hrane, govora, tradicije, ponašanja. Odlazim i mnogo bogatije nego što sam došla. Za 7 dana, svih 7 dama ponovo će se naći na istom zadatku. U potrazi za novim ukusima, doživljajima i uspomenama. Pratite Kuhinju moga kraja.